Kako kažu neki mudri ljudi, slučajnosti ne postoje, sunce je i danas tu. Naziv knjige koju vam predstavljamo, Tatjana Vilimonović, a mi baš danas po ovoj kiši pokušavamo da skrenemo pažnju na sunce u nama, sunce oko nas i na dobre misli kojima ovo loše vreme treba da oteramo. Tatjana Vilimonović je sa nama u studiju emisije za Beograd, mi pričamo o njenoj knjizi i pričamo o sadržaju svakako ove nesvakidašnje životne priče i o promociji koja je zakazana za četvrtak u Skadarliji, koja je simbol ovoga grada. Dobrodošli, Tatjana. Hvala vam što ste me pozvali u studiju. Evo, vidimo se drugi put. Ovo je druga knjiga. Videli smo se pre 2 godine. Jako mi je drago što sam ponovo sa vama u studiju. Svakako i dobrodošli ste uvek. Ovo je nešto drugačija priča. Ovo je jedna porodična priča i, hajde da kažemo, reminiscencija različitih događaja u okviru života jedne porodice. Hoćete vi malo bliže da gledaocima približite sadržaj? Ovo je ispovedna proza. Pisano je kao dnevnik, ispovest glumice Narodnog pozorišta koja je negde na zalasku svog života i nakon gubitka svog supruga ona odlučuje da istinu o svom životu ispriča svojoj ćerki koja želi da ostavi sve ono što joj možda nije rekla tokom njihovog zajedničkog života. Ja sam tu spojila i neke istorijske momente jer njen suprug je jevrejskog porekla, ona je ruskog porekla, tako da sam pokušala da priču učinim što je moguće interesantnije mi za čitaoci, a to je i meni bilo zanimljivo u nekim svojim istraživanjima da prosto uđem u neke sfere koje su mi možda bile malo i nepoznate. Tako da mislim da je knjiga vrlo jedna onako lepa, topla priča, da je nešto što može da bude prijemčivo za sve populacije. I tako da mislim da će se čitaocima dopasti. Kažu da je ovo vreme kao stvoreno za dobre knjige i za čitanje. Kako izgleda vaša priča kada pišete? Dakle, da li bolje stvarate kada je vreme napolju loše ili ne? Ja mislim da vreme na to ne može da utiče. Utiču neke druge okolnosti. Inspiracija za pisanje, nažalost, savremeno vreme u kome mi živimo, meni nije uopšte inspirativno. Ja pokušavam samo da se vraćam u prošlost. To sam i rekla u jednom intervju koji sam skoro imala na radiju, da mislim da li je to nostalgija za nekim lepim vremenima u kojima sam ja odrastala, da li je to godine u kojima se ja sada nalazim, pa onda se nekako sve više vraćate prošlosti. Ali mislim da vreme, naravno... Ne utiče na naše zapravo, dakle, poimanje stvari. Ne, mislim da samo neki način našeg života i neke situacije u kojima se nalazimo mogu da vas inspirišu da nešto napišete ili da ne napišete, a vezano za to vreme, nego da se vratite u neku prošlost. A kako ste krenuli da pišete? Kakav je poriv u vama bio, odnosno šta je ono što pisanje donosi vašoj duši, vašem raspoloženju, kada već pričamo o raspoloženju? Pa ja ne znam da li se sećate, kad smo prošli put bili ovdje, ja sam diplomirala i završila sam novinarstvo, tako da negde talenat za pisanje ja sam već posjedovala čim sam upisala novinarstvo. Pošto se time nisam bavila i otišla sam u neke sasvim druge sfere, ta potreba za pisanje mi u stvari negde postojala u meni. I mislim da kada sam sazrela i kada sam neka životna iskustva već imala, dovoljno životnog iskustva, da mogu da sagledam nekako i život i situacije i ljude oko sebe drugačije, onda sam, mislim, bila spremna i da krenem da pišem. Ja se nadam da je ovo samo početak mog pisanja. Ljudi koji su čitali ovu knjigu, koju ja vrlo poštujem i cenim, recenzent knjige je gospodin Dragan Mraović, koji je i sam književnik i književni prevodilac. Čovek koji je jako dugo u sferi književnosti, se vrlo pozitivno izrazio o knjizi i negde su mi onako nagovestili da oni misle da ću ja vremenom moći onako s pravom da kažem da sam pisac, da sam onako srpski pisac i ja se nadam da ću i dalje pisati, da će svaka knjiga biti samo bolje. Da. Kako komentarišete hiperprodukciju pisaca danas oko nas? Odnosno, mnogi ljudi osuđuju to što novinari upravo se bave pisanjem knjiga. S druge strane, te knjige su vrlo čitane i nekim drugim ljudima pomažu u nekim situacijama, u nekim situacijama vraćaju osmeh na lice. Kako vi vidite ovaj fenomen? Pa mislim da profesija ne bi trebalo da ima nikakve veze sa pisanjem. Mislim da pisac može da bude i neko ko nije novinar i neko ko se bavi sasvim nekim drugim. To nije nešto što je uslovljavajuće. Dobar pisac može da bude bilo ko, ali ne mislim da time što ste novinar
da samim tim znači da možete i da napišete knjigu. Prosto ne bih da komentarišem. Neko mi je skoro rekao da ima jako puno skribomana. Čudno je, u ovo vreme jako mnogo ljudi piše. Ja sam sad treba da budem primljena u udruženje književnika. Ja sam dobila informaciju da oni dobijaju negde oko 500 prijava za prijem u udruženje književnika, što je zaista za mene bilo fascinantno i neverovatno. I da oni sad moraju da prave selekciju na osnovu onoga što ste napisali, recenzija, nekih preporuka koje ste dobili da bi mogli da odluče ko će ući u udruženje književnika. Ja ne čitam mnogo toga, nekako biram šta ću da čitam. Nije li to možda predrasuda? Verovatno da jeste, ali zaista mislim da nekako ne mogu ni da svoje vreme odvajam baš na to da bih... Da, ne može ni da se stigne sve da se pročita koliko se štampa. Da bih mogla da onda negde donesem i neki sud o tome kako i ko piše. Žao mi je samo što... propuštamo da neki dobri pisci, posebno mladi ljudi, ne mogu da izdaju svoju knjigu zato što niko neće čak ni da im pročita tekst. Evo ja sam sad u ovim pokušajima, to je već druga knjiga pa je mnogo lakše, ali je isto bilo teško da neko samo uzme da pročita knjigu da vidi da li je to dobro ili ne. Šta kažu? Odbiju odmah tekst? Ne čitaju ga. Jednostavno, u tolikoj produkciji nikome nije preporučio izdavačkoj, mislim, na one velike, jake izdavačke kuće. Prosto ne možete uopšte da budete, nemaju mogućnosti ni vremena da sednu i pročitaju sve to. Verovatno se vrlo površno pregledaju tekstovi i mislim da tu može da dođe do propusta da se neki mladi ljudi koji su jako talentovani ne mogu da uđu. Ne iskažu i ne dođu do onoga što žele. A da neki koji su već dovoljno popularni u javnosti mogu da izdaju knjigu, a mislim da to bude knjiga koja zaista nema nikakvih vrednosti. I zato bi možda trebalo da se osnuje neka izdavačka kuća koja bi bila recimo pri Kulturno-prosvetnoj zajednici Srbije, gde bi postojala komisija koja bi prosto... Ali ko je zapravo taj ko određuje kriterijum da li je nešto dobro ili ne? Prema mnogim kritičarima neka knjiga neće biti dobra, ali će biti vrlo prodavana i čitana. I onda s druge strane, dakle, šta određuje... Vrlo mi je teško da sada sudim o tome, zato što ne znam više tu razliku između komercijalnog i dobrog. Ja zaista čak ne mogu ni da prosudim. Zato što je, mislim, vidite i sami, ako se reality programi toliko gledaju, a ja ih smatram zaista neprimerenim potpuno, da li je onda to pravi televizijski program? Da li je to kriterijum na osnovu koga mi možemo da sudimo šta je dobro? Nešto što je gledano ne mora da znači da je dobro, kao što nešto što je čitano ne mora da znači da je dobro. Zato mislim da bi trebalo da postoji neka potpuno nezavisna izdavačka kuća koja neće biti komercijalna, da bismo nekim budućim generacijama mogli da ostavimo nešto što je vredno. Mislim da bismo ponovo možda imali nekog Ivo Andrića ili Mešu Selimovića. Samo zbog toga. Jer ovo su sve stvari koje su vrlo prolazne. Knjige koje se pročitaju ostavite sa strane i vi nikada nećete ponovo uzeti da pročitate tu knjigu. Ne zato što vam se možda nije dopala kad ste prvi put čitali, nego zato što nije tako da ima nečega što bi vas privuklo da ponovo pročitate kao što čitamo Andrića. Zato ćemo mi da pronađemo još jedan način da stignemo do gledalaca, odnosno poklonit ćemo im vaše dve knjige. Sunce je i danas tu. 265-0485, javite se. Dobit ćete knjigu na poklon, knjigu Tatjane Vilimonović. Još nam je ostalo vremena toliko da najavimo beogradsku promociju knjige. U Skadarli je zakazana. Rekli smo u četvrtak, kuća Đure Jakšić u 19.00. Ja bih samo iskoristila par minuta, ako mogu, da kažem da će izaći i audio izdanje ove knjige, da mi je jako drago što sam sarađivala sa Nevenom Jovanović iz organizacije FIBI. To je Fondacija za slabovide i osobe sa smanjenom funkcijom vida. Oni rade audio izdanja. Imali smo jako lepu saradnju. Ja sam njima autorska prava dala, bez ikakve nadoknade, što je mene čak iznenadilo da se za takve stvari očekuje financijska nadoknada. Da. Tako da, eto, mislim, izaći će i audio izdanje za sve oni koji nisu u mogućnosti da knjigu pročitaju, moći će da je čuju. Hvala vam puno, Tanjana. Hvala i vama što ste me pozvali. Puno sreće u plasmanu vaše knjige. Hvala.